Poštovani gledalci, dobroveče, počinje hronika Pirotskog okruga na dlanu za 28. julu. U večerašnjoj hronici o najvažnijim temama iz Pirota i Pirotskog okruga pričamo o radu javnog preduzeća vodovod i kanalizacija, o kulturnom letu koje je u toku, brojni programi kako za one najmlađe, tako i za one starije. Već sutra na maloj sceni u 21 sat koncert benda Artan Lili, pričamo o drugim temama. Ostanite sa nama u narednih pola sata na početku hronike Vesti dana. Vodosnabdevanje uredno, nastavljaju se investicije vodovoda u mrežu i izvorišta. Usavršavanje profesora gimnazije u Višiju u Francuskoj. Tokom vikenda koncert grupe Artan Lili i Boemsko veče. Sigurni u svoju snagu. Dunav osiguranje. Vodosnabdevanje na teritoriji Pirota je uredno, procenac naplate računa je oko 97%, a vodovod nastavlja sa investicijama, ali i istraživanjima potencijalnih novih izvorišta. Pre nekih mesec dana bilo je problema sa ispravnošću vode na teritoriji Pirota posle onih nepogoda, vremenskih nepogoda, kakvo je sada trenutno stanje, imali problema u vodosnabdevanju. To je prvo pitanje za direktora Pirotskog vodovoda Zorana Nikolića. Direktore, da li je vodosnabdevanje sada uredno? Da, što se tiče Pirota i svih sela gde gazduje javno preduzeće vodovod i kanalizacija, apsolutno je uredno vodosnabdevanje, znači ne samo po kvalitetu nego i po kvantitetu, što je veoma bitno. Znači, imali smo jako visoke temperature proteklih dana, svedoci smo toga da u Srbiji mnogi gradovi ili većina gradova je donela čak i naredbu da se zabranjuje voda, na korišćenje vode za zalivanje, za pranje automobila, propisane su čak i kazne. Kao što vidite, nikako takvo saopštenje iz vodovode iz grada Pirota nije išlo, vode ima dovoljno za sve naše potrošače, što nam je jako drago da možemo da kažemo. I vodosnabdevanje je potpuno uredno, govorim za grad i govorim za 23 sela koje su u sistemu vodovoda. Jedini problem, uslovno rečeno, koje imamo mi, ne potrošači, to je u selu Nišar, gde je bukvalno onog trenutka kada su prestale padavine krenula ogromna potrošnja vode, pre svega zbog zalivanja, verovatno. To je nenamenska potrošnja, ali u redu, njihovo je pravo da troše vodu. Naše je da obezbeđujemo dovoljnu količinu, mi sada čak i cisternama dopunjujemo njihov rezervoar da bi oni u svakom trenutku imali dovoljne količine vode. Tako da možemo samo da konstatujemo da bez obzira na sve ovo, na ovo izuzetno visoke temperature, vodosnabdevanje Pirotu i okolini je uredno. Kada kažete visoke temperature, i takako je značajno i funkcionisanje javnih česama sa kojih se svi neretko snabdevamo tokom boravka u gradu, tokom ovih letnjih dana, koliko je česama u sistemu vodovode i da kažemo koje, to su sve one koje su bukvalno u centru grada. Da, i evo ja sam pokušao na brzinu da izbrojim tačno koliko je tih česama, desetak česama ima u Pirotu, osim one na Kaleu, sve su u sistemu javnog preduzeća vodovod i kanalizacija, što znači da je voda istog kvaliteta kao što imaju i u svojim domovima, znači voda je ispravna za piće i čini mi se da to ovako svim onim prolaznicima na ovoj vrućini olakšava život, znači raspoređene su u raznim delovima grada i eto sve to funkcioniše, znači potrudit ćemo se ono što smo možda više puta već dali izjavu za vašu televiziju, za ostale medije, da ulepšamo i onu našu česmu Guševica, ona jeste u funkciji, ali tokom meseca septembra će verovatno biti van funkcije da bi mogli da je ulepšamo i obnovimo. Da, imali su naši gledalci priliku da pre nekih mesec dana čuju šta o tome kažu i Zavoda za zaštitu spomenika kulture iz Niša, s obzirom da je ova česma u tom zaštićenom području grada. Kada smo govorili na početku o onim problemima sa ispravnošću vode za piće, tu je bilo reči o crpnoj stanici Berilovac i zapravo postavlja se pitanje kolika je zapravo snaga te crpne stanice, s obzirom na to da ste i vi sami tada rekli da je bilo tolikog zamućenja vode kao što ga nije bilo u minulih 30 godina usled tih vremenskih nepogoda. Da, tada smo imali ne u zadnjih 30, nego vratno 50 i više godina. Znači, nešto što stvarno nije zabeleženo ni kod Zavoda za javno zdravlje, niti svi oni koji pamte u vodovodu, imali smo zamućenje od nekih 260 entu jedinica ili 260 puta više.
Ovo naše postrojenje projektovano je za nekih 20 entu jedinica i ja opet sa ponosom mogu da kažem da je ta investicija koja nije bila mala potpuno opravdala svoju svrhu, da smo mi uspjeli da mutnoću svedemo na onaj predviđeni nivo od jedne entu jedinice. I to je jedno zadovoljstvo da kad uložite mnogo para u neki projekat, da on da i rezultate. Znači, moram da vas podsjetim, tada su neke mere bile preventivne, posle svih tih merenja, posle 7 dana, posle 10 dana, videli smo da od 12 uzoraka 11 su bila ispravna, samo jedan česmi u Tijabar je tad bio neispravan, što znači da ovo postrojenje ima svoju svrhu i potpuno je opravdalo svoje postojanje. Kada me već pitate za Berilovac i možda treba da pomenemo i količinu vode koje sada pumpamo, znači ono što je uobičajeno za grad potrošnje negde oko 180 litara u sekundi, sada je negde između 220 i 230. Kao što vidite i u ovim letnim mesecima potrošnja vode je znatno povećana, ali kažem čak i da je potrošnja veća, još uvijek imamo rezervu vode, znači gradište nam stoji kao neka rezerva. Spremni smo, znači, da pokrijemo i tu veću potrošnju, ali se ja ipak nadam da ove vremenske prilike će dobiti neko normalniji tok. Rekao ste sada gradište je negde rezerva, ali se razmišlja i o budućnosti. Pirot nema problema sa količinom vode, to ste i malo čas napomenuli, ali se razmišlja dakle i o budućnosti i Sarlah je jedan od potencijalnih novih izvorišta za Pirot. Ima li nekih novina za ta istraživanja? Pa novina je u ovom smislu jedino da smo uspjeli da povratimo nadležnost nad tim prostorom. Znači imali smo tu dosta nekih birokratskih problema, ja ne znam kako je, neke fantomske firme su uspjele da dobiju istražno pravo na tom delu za neke metale, ne znam da li je to srebro, bakar. Uspjeli smo, kažem, i uz pomoć grada i dopisa ministarstvu da povratimo nadležnost na nečim što ja smatram našim. I mi ćemo naravno sada nastaviti sa izredom elaborata, postoji jedna zakonska procedura koja traje najmanje godinu dana, a to znači da u svakom godišnjem dobu moramo da uzmemo dva uzorka, dve nezavisne laboratorije moraju da urade te analize i to će trajati godinu dana. Umeđu vremenu ćemo uraditi jedan projekat i računamo na nekih 30 litara u sekundi, što bi opet bila neka zlatna rezerva za grad Pirot u nekoj budućnosti. Pomenuli smo malo čas da je u sistemu vodovoda 23 sela, sada pominjimo i bušotini, na jednoj se radilo minulih dana, a vezano je za sela, konkretno za selo Jalbotina. Po ovom trenutku selo Jalbotina nije u našem sistemu, ali svakako pokušavamo da rešimo njihov problem zbog nedostatka vode. Radili smo prošle godine jednu bušotinu, nije bio zadovoljavajuća količina vode, bilo je, ali očekivali smo više, urađena je još jedna. Mi zvanično nemamo rezultate te bušotine, očekujemo negde oko 0,6 litara u sekundi, što bi bilo sasvim dovoljno za ovo selo, za broj stanovnika, pa i za stočarstvo koje je tamo svakako prisutno. Očekujemo elaborat od Rudarskog geološkog fakulteta koji vodi čitav ovaj projekat. I ako potvrde tu količinu vode za koju smo usmeno ovako saznali, mislim da smo na dobrom putu da rešimo i selo Jalbotinu kada je u pitanju pre svega količina vode. Naravno, i ovde će, kao što sam već rekao, postoji jedna komplikovana zakonska procedura, znači da bi voda bila za piće, treba će najmanje godinu i po dana zbog ove procedure o kojoj sam govorio. Ali za početak bilo bi dobro da obezbedimo makar i tehničku vodu. Gde će ekipe vodovoda biti narednih dana? Šta je ono prvo od projekata što sledi? U ovom trenutku ekipe vodovoda su u selu Gnjilan, radi se jedan sokak koji je malo duži, 200 metara. Ja očekujem da ćemo mi to do ponedeljka završiti, posle toga prelazimo u selo Trnjana, tamo opet imamo jedan sokak od 250 metara. Vi ste verovatno pratili, ne znam koliko su vaši gledalci i naši sugrađani sve to propratili, na zadnjoj sednici Skupštine rebalansom budžeta znatno je povećan budžet za asfaltiranje, a mi ćemo morati kao javno preduzeće da pre toga uglavnom zamenimo vodovodnu mrežu. Znači očekuješ mnogo posla, još najmanje 10 ulica koje treba da uradimo. Evo ja sam pomenuo kada su sela u pitanju selo Trnjana, znači opet sokak u Poljskoj Ržani, imat ćemo tu još nekih radova u selima, ali krak ulice Takovske, Radnička ulica, Kosmajska ulica, znači krak ulice Kragujevački Oktobar, kao što sam rekao, najmanje još 10 lokacija gde ćemo mi morati da radimo, bit će za ovo naporno i leto i jesen, ali jednostavno
potrudit ćemo se svi da uradimo što više, da nam grad bude bolji i lepši, da ima uredno vodosnabdevanje, ali da posle toga i ulice izgledaju potpuno uredno. Povećava se obim posla, povećana je i cena vode. Nedavno, kakva je naplata računa, vidim da građani, evo i dok mi razgovaramo, pristižu ovde na šalter za naplatu. Pa evo, ja sam rekao, znači, značajno u odnosu na usvojeni plan za 2023. godinu naše investicije će biti značajno veće, troškovi zbog goriva, zbog električne energije su značajno uvećene i to povećanje od 9% apsolutno će ići svaki dinar na investiciji. Ja sam sad pomenuo samo nekoliko sela, nekoliko ulica gde će se raditi, a ima toga još mnogo, mnogo, mnogo. Tako da svaki dinar iz ovog povećanja ide isključivo za investicije. Naplata računa, procenat? Tu je standardno dobro, naravno iz meseca u mesec to malo varira, ali mi se krećemo negde oko 98%, što je stvarno izvanredno i upravo taj procenat naplate nam omogućava da radimo sve ovo što radimo, jer ja više puta hoću da ponovim, mi u gradu Pirotu svi zajedno radimo i to novac kojim raspolažemo, ali ovo je opet, sve ove investicije idu direktno na teret vodovoda, znači iz naplate vode, kad ljudi dođu ovde i plate vodu, najveći deo toga ide za investicije, za obnovu vodovodne mreže, za izgradnju kanalizacije, znači jednostavno za unapređenje infrastrukture za koju je zaduženo javno preduzeće vodovod. I za kraj, nastavlja se i sa ulaganjima u kanalizacionu mrežu? Mi još uvijek imamo sporadične poslove u selu Izvor gde se javljaju potencijalno novi potrošači, novi priključci, a ono što planiramo već duže vremena to je kanalizacija na kružnom putu za ona sela koju kanalizaciju nemaju, znači govorimo za Veliko selo, Mali Veliki Jovanovac, Trnjana i projektna dokumentacija je završena za sva ova sela. Po nekom našem planu, vidjet ćemo kako će se sve to odvijati, trebalo bi najpre Veliko selo da se krene, zato što možemo da ga priključimo na postrojenje za prečišćavanje otpadnih voda sela Krupac. Hvala mnogo na svim ovim informacijama. Dakle, čuli ste, uredno je vodosnabdevanje na teritoriji Pirota, nema problema ni sa kvalitetom, ni sa kvantitetom vode, nastavljaju se ulaganja i u sela, i u vodovodnu i kanalizacionu mrežu u gradu, a razmišlja se i o nekim novim izvorištima, pre svega da to bude izvorište Sarlah kao još jedna rezerva pored izvorišta Gradište. Deo puta prema Sinjoj Glavi saniran je tokom ove građevinske sezone. Za te namene uloženo je oko 1 000 000 dinara. Iako u ne tako dobrom stanju, prohodan je za putnički saobraćaj, kaže direktor javnog preduzeća za planiranje i uređivanje građevinskog zemljišta Slaviša Svilarov. Put je tokom ove građevinske sezone saniran u znatnoj meri, naročito posle onih padavina od pre otprilike mjesec dana kada je bilo čak i jedno vreme u prekidu taj putni pravac saniran. Ja sam baš prošao ovaj tim putnim pravcem, nije naravno u sjajnom stanju, ali je moguće da se kreće i putničkim vozilom. Uloženo je nekih 1 000 000 dinara ove godine za saniranje tog putnog pravca ili nešto možda malo manje. Što se tiče asfalta, to je već na dugom štapu, dugačka priča, zahtevna investicija, mnogo para treba. Mi smo uradili projekat, taj putni pravac je dužine negde oko 11 km, mi smo uradili projekat za oko 3 km koji je imovinski, da kažem, razrešen. Da li će se i kada finansirati, zaista ne mogu da kažem, ali koliko znam, gradska uprava intenzivno traga za izvorom sredstava kada su u pitanju raznorazni konkursi i ministarstva i drugih institucija, tako da verujemo da će u nekom trenutku i taj putni pravac biti adekvatno sagledan. Ministarstvo unutrašnjih poslova raspisalo je konkurs za upis 1100 polaznika u Centar za osnovnu policijsku obuku, 550 za uniformisane policijske službenike na radnom mestu policajac, 300 budućih saobraćajnih policajaca i 250 za radno mesto granični policajac. Prijavljivanje zainteresovanih koji ispunjavaju uslove za upis je do 11. avgusta u policijskim stanicama u mestu prebivališta. Prilikom prijavljivanja kandidati se izjašnjavaju za koje radno mesto žele da konkurišu. Uslovi konkursa dostupni su na sajtovima mup.gov.rs i copo.edu.rs. A pripadnici Uprave saobraćajne policije Ministarstva unutrašnjih poslova u dane predstojećeg vikenda će u periodu od 12 do 20 sati sprovoditi akciju u cilju sprečavanja posljedica nebezbednog ponašanja u saobraćaju. Posebna pažnja biće usmerena na ponašanje vozača dvotočkaša, korišćenje sigurnosnog pojasa vozača i putnika,
propisanog prevoženja dece, ponašanje vozača prema pešacima, kao i ostale radnje koje mogu dovesti do ugrožavanja bezbednosti, navodi se u saopštenju Ministarstva unutrašnjih poslova. Od 10. do 22. jula petoro profesora Pirotske gimnazije iz tima za bilingvalnu nastavu i direktorka škole Ivana Kostadinović boravili su u Višiju u Francuskoj, gde su na institutu Kavilam pohađali časove francuskog jezika i metodike nastave. Učenici i profesori Pirotske gimnazije dva puta godišnje odlaze na stručno usavršavanje u Institut Kavilam u francuskom gradu Višiju. Najpre su učenici 2., 3. i 4. razreda bilingvalnih odeljenja u martu bili na usavršavanju, a sredinom jula i profesori, članovi tima za bilingvalnu nastavu gimnazije Pirot, Ljubomir Milanović, Ivica Panić, Vesna Videčić, Brankica Savić i direktorka škole Ivana Kostadinović. Ovaj boravak je deo obaveznog godišnjeg stručnog usavršavanja. Usavršavanje je jezika, ali isticanje znanja o novim metodama u nastavi francuskog jezika, glavni je cilj boravka profesora u Višiju. Časovi su koncipirani tako da se u prepodnevnim satima od 15 do 9 do 12 su predavanja iz francuskog jezika, pa je pauza za ručak od 12 do 2, a od 2 do pola 4, u nekim danima od 2 do pola 6, su vežbe i takozvani njihovi ateljeji, gde smo mi na samom početku se opredeljivali koje ćemo aktivnosti, to su neke van nastavne, tako kažem, slobodnije aktivnosti, koje ćemo aktivnosti raditi u tim popodnevima. Neko se opredeljivo za govor, za govornu komunikaciju, neko se opredeljivao za pisanje, neko se opredeljivao za gramatiku, neko se opredeljivao za pripremu za DELF, za razne nivoe DELF-a, i prema tome smo se upravljali, opredeljivali i učili jezik. Ovo je prilika da se ostvari saradnja među školama, kaže direktorka gimnazije, dodajući da su nova znanja o metodama u radu bilingvalnih odeljenja u Višiju stekli sa brojnim kolegama iz gotovo svih zemalja sveta. Bilo je iz Meksika, iz Španije, iz Kolumbije, iz Angole, iz Italije, bilo je i sa balkanskih prostora, iz Bosne, Slovenije, Makedonije, i to je zaista bilo divno iskustvo, jer nama je ipak negde slovenski jezik koren svih naših maternjih jezika i sa njima smo se i najbolje sporazumeli i viđali tamo, iz Engleske, iz Egipta, iz Konga, iz ovih arapskih zemalja. I ko najbolje priča francuski? Pa iz Koreje, Kine, Japana teže pričaju, pošto je njihovo govorno područje takvo, da kažem, matično. Održano je i veče degustacije proizvoda iz zemalja učesnika. Na štandu Pirotske gimnazije brojni specijaliteti i brendovi naše kraja. Kačkavalj, peglanu kobasicu, čvarke smo nosili takođe, rakiju, špricer, kombinaciju vina i kisoda vode ili kisele vode, kod njih to nema i to ih je, na primjer, oduševilo ukus tog pića. Onda smo nosili i naše iz Srbije tradicionalne proizvode kojih nema tamo, na primjer plazma keks i smoki, i za smoki su naročito bili zainteresovani Japanci i Kinezi, eto. Boravak učenika i profesora u Višiju finansiraju Tigar Tires i grad Pirot. Na maloj sceni u sklopu Pirotskog kulturnog leta organizovano je druženje i slikanje dece sa maskotama i oslikavanje lica. Ovo je još jedan od mnogobrojnih programa Doma kulture koji su ovog leta posvećeni najmlađima. Maskote Hello Kitty, Spider-Man i Marshall Patrolna šapa družili su se sa pirotskim ališanima. Uz fotografisanje i poneko pitanje za junake, deci se najviše dopalo oslikavanje lica. To mi je jednorak i ja se zovem Luna i pratim se s drugim zavljim. Se slikaju i tako i tu. Obično je to jedan od naj, kako da kažem, ne najatraktivnijih, ali deci to najviše vole, tako da obično tu je uvek najveća gužva, a i mi gledamo da, znači, svako dete koje dođe da bude oslikano, sad da li je po njegovoj želji ili već zavisi od zahtevnosti, jer opet ne možete da oslikate 100, 200, 300 deteta
baš svaku želju koju ono ima. Znači, nije nam prva saradnja sa Pirotom, već smo ovde bili sa Asterixom i Obelixom. 2. augusta smo ovde sa Igorom Trifunovim, našim najboljim mađioničarom. Direktor Doma kulture Miško Ćirić kaže da svi programi koji su posvećeni najmlađima izazivaju veliko interesovanje. Zaista ovi programi za decu izazivaju veliko interesovanje naših mlađih sugrađana, najmlađih sugrađana, i zaista je prelepo da im organizujemo nešto lepo i da zadovoljimo neke njihove ukuse. Kao što znate, imali smo dosta dečije predstave, prethodnih 3 dana smo imali dečije radionice, večeras i oslikavanje dece na licu, imamo neke maskote. Tako da kažem, ima zaista dosta dečijih programa i trudit ćemo se stvarno da što više imamo dečijih programa, jer to je ta naša budućnost i treba za to da radimo. Svi programi za najmlađe u okviru Pirotskog kulturnog leta na maloj sceni počinju u 19 sati i 30 minuta. Udruženje dramskih umetnika Tantijema tradicionalno organizuje letnje vragolije za najmlađe. Program se realizuje večeras na Crvenom trgu kod fontane u sklopu Pirotskog leta. Danas na Crvenom trgu će u 18 sati počinjemo tradicionalno šminkanje dece. To je već 15 godina tako za redom i poseta je uvek odlična. Mališani vole da se našminkaju, da dobiju neke likove na licu koje one vole, znači to su brzo šminkanje u pitanju, ali uvek dođu u velikom broju, a posle toga idemo na jedan performans. Ove godine će to biti performans posvećen stogodišnjici od kako je napravljen Pirotski kej. Šta će obuhvatiti taj performans? Pa pričat ćemo malo o keju, malo ćemo to da, bit će tu Swan Dance Company, sad nekoliko plesnih tačaka i tematski je baš ovako namenjeno i posvećeno keju. Bogat je program Pirotskog kulturnog leta i narednih dana na maloj sceni. Sutra u 21 sat je koncert grupe Art and Lily. U nedelju u 20 sati je Bojemsko veče posvećeno pesmama Silvane Armenulić i Tome Zdravkovića. U ponedeljak će biti odigrana tragikomedija Život je loto, početak monodrame je u 21 sat, a svi programi su besplatni. Tokom vikenda se u Pakleštici održava likovna kolonija, učestvovaće umetnici amateri koji će slikati na različitim lokacijama u selu. Održavanje kolonije pomogla je lokalna samouprava Pirota, Udruženje građana Vladikine Ploče i Mesna zajednica Pakleštica. Likovna kolonija u selu Pakleštica ove godine održava se drugi put, a cilj je, ističu organizatori, oživljavanje sela i promocija lepota prirode Stare planine i predela izuzetne lepote. Poslednjeg dana kolonije Pakleštica 2023 biće organizovana i dečija likovna radionica. Kolonije se održava u okviru Pirotskog kulturnog leta. Jedna sportska informacija, večeras počinje turnir u malom fudbalu Tanasko Rajić 2023 u revijalnom delu. Najpre će meč odigrati fudbaleri škole fudbala Libero 2 i fudbalskog kluba Radnički u 20 sati, a pola sata kasnije škola fudbala Libero 1 i ženski fudbalski klub Radnički. Mlađi juniori u grupi A sastaju se u 21 sat, signalizacija Put i Euforija. U 21.45 u kategoriji stariji juniori snage će odmeriti Flamingosi i fudbalski klub Real. Utakmice seniora počinju u 22.30 i 23.30, gde se sastaju ekipe Frizerski salon Jarni i Kod Aktiv i Bela Palanka, Kamenorezačka radnja Denčić. Ovom informacijom završavamo današnje izdanje Hronike Pirotskog okruga na dlanu. Hvala što ste nas pratili i ostanite i dalje uz program regionalne televizije Pirot. Doviđenja.